Duško i Svetlana Filipović iz Novih Karlovaca na domak Inđije svoj 50-godišnji zajednički život krunisali su crkvenim brakom. Još davne 1970. godine ovaj par uz pratnju kumova u seoskoj mesnoj zajednici obavio je gradsko venčanje. Danas, 50 godina kasnije, kada slave zlatnu svadbu, Filipovići su uz pratnju dugogodišnjih prijatelja, a sada kumova, odlučili da se venčaju u seoskom hramu. Nemam nešto tremu, znači, mnogo znači, mi smo pobožni, ajde da krunišemo, da budemo, što kaže, zapravo, što bi se reklo. I eto, uglavnom, a tremu nemam, ono. Spremamo se najnormalnije kao za jedno najnormalnije druženje sa divnim, što kaže, iskrenim, poštenim ljudima, a pogotovo što kaže kumovi, nešto najlepše. Sreli smo se, upoznali, što kaže, i poštujemo se, cenimo i eto to je to. Znači sve po običajima? Sve po običajima. Samo nemamo belu haljinu, ali ta vremena su prošla. Ovo je već sve dovoljno. Jeste, složit ćete se sa mnom, zlatna svadba, 50 godina braka. Danas se to, možemo slobodno reći, moje generacije i generacije koje su od mene starije, jako retko viđe. Pa imate pravo, retko se viđa, ali eto, ja mogu samo da kažem, tolerancija, kao prvo ljubav, to je kamen temeljac, onda poštovanje, ceniti čeljadi, biti iskren, do srži, tolerancija ogromna, poverenje, znači to sve igra veliku ulogu i ne samo kod mene, nego i kod supruga i uopšte kod supružnika, što bi se reklo, i to je u stvari kamen temeljac za čitav život. Kad čovjek kaže za čitav život, to tako treba da bude. Ali bude tu i da se čovjek i pođapa, najčešće radi sitnica, a oko krupnijih stvari čovjek razmišlja dobro šta bi rekao da ne bi čeljade povredio, jer to je bolno, krećem od sebe, kako bi se ja osjećala. Nije prijatno. Prema tome čovjek prećuti, mora da proguta, to mnogo znači, ali treba pričati. Otvoreno i otvoreno o najmanjim problemima. A problema, tu smo da ih rešavamo. A udvoje je mnogo, mnogo lakše i lepše. Prosto kamen padne sa srca kad se udvoje dogovorimo, isplaniramo, rešimo i to je od Boga dato. Upravo je to i bilo moje sljedeće pitanje. Šta je recept za uspješan brak i uspješan život sa izabranikom? Evo, na primjer, vi koji ste 50 godina već sa svojim izabranikom. Jeste, upravo to. Kao prvo ljubav, to nas je sastavilo, što kaže, a ovo resto, to sam već rekla i to treba da bude neka vrsta recepta, ali svako traži sebi odgovarajući recept, nešto, neko nešto više što bi rekao poštuje, ceni, šta ja znam, ali ljubav na prvo mesto i onda resto. Znači, poverenje, iskrenost, poštovanje, dogovor, tolerancija, sve što bi čovjek i od drugog tražio, znači prvo mora čovjek dati da bi dobio. To je kao onaj eho. Kad u šumu vikneš, eho se vraća. Znači, to je to. Na pitanje zašto je prošlo pola veka do crkvenog venčanja, kroz šalu mladoženja pred sam čin venčanja kaže da nije bio siguran da će mlada pristati da se uda. Ali posle 50 godina zajednice ovaj par kaže da ništa ne bi menjao i jedno drugom su zahvalni na 50 prelepih zajedničkih godina. Ako ću da budem iskren, najviše je to, pored naše ljubavi, bilo i to što smo mnogo radili, nismo imali vremena za svađu. A i za svadbu, evo kao što vidite, mi smo onda samo otišli da se registrujemo u to vreme. Zapravo nije ona htjela da kupi od mene ni godinu jednu, bila je 16. godina kad smo se uzeli, tako da, pošto je to onda bilo tako iz inata navodno, mi smo samo potpisali dokumentaciju, onda smo se pokupili i otišli smo ja na specijalizaciju, ona sa mnom i tamo smo se specijalizovali 50 godina, tako da
ono što smo stvorili, to je zajedno, sad su i deca tamo. Jedini nam je problem što su deca ostala, a mi smo ostali u kući koju smo pravili za sve nas. Sad imamo više posla oko te kuće nego oko bilo čega. Znači da smo postali robovi naši lepi saski običaja da se odmah pravi za čitavu familiju. Nismo računali da će to tako potrajati. Evo sad smo gde smo, tu smo. Neka nek se živi i zdravi i mi vam od srca želimo još 50 godina braka. Hvala. Koliko građanskog, toliko i crkvenog. Jeste. Čak sam ja tu malo i bio nešto kao napisao par reči baki, sad pošto to baka, napisao sam je par reči pa sam mislio nešto, možda sam baš i pretero, pošto je tu bilo, radilo se baš na kraju i oko ti 50 godina, pa sam rekao da ipak da bi ja, da me neko pita, produžio s njom još 50 godina, makar se ponovo morao venčavati. Tako je to bilo i tako jeste. I ja mislim da će to biti u redu tako. Pa smo izdržali ovi 50, izdržat ćemo još koji. Prijateljstvo Duška Filipovića i Branka Oreščanina traje gotovo od rođenja. Ovo prijateljstvo pretočeno je u kumstvo, a od kuma za mladence i specijalan poklon. Portret naslikan rukom slikara Branka Oreščanina, našeg poznatog Branka. Branko je u pratnji supruge Ljiljane i uručio ovaj poklon pred sam čin venčanja. Razmišljali smo mi o tome i shvatili smo u stvari to će ih najviše na neki način podsjetiti na nas. Ali mogu da kažem sledeće, u mnogim svadbama, koje nekada su bile bolje svadbe, ja sam uglavnom nosio slike. I posle čak i duže godina, oni koji su dobili sliku kažu jedino se sećamo tvog poklona. Kaže, kad god pogledamo u sliku, mi se setimo naše svadbe. A i mislim da je red ipak ostaviti takvu jednu stvar za uspomenu. Kumo, 50 godina braka, slave danas kumovi, zaista jedan prelep jubilej, to je zlatna svadba. To je stvarno zlatna svadba i zlatni ljudi. To je za nas jedan predivan dan, velika čast da takve ljude kao što su oni, jedni divni, duševni ljudi, ozbiljni ljudi, da ih venčamo pred Bogom. Brankov je drug od malena, kuma Duškov. Ja sam se tu priključila, jedno desetak godina smo zajedno, ali htela bi da kažem da takve prijatelje, takve drugove, takve kumove u današnje vreme jako je teško naći. Ja sam jako srećna i htela bi da kažem da su to jedni vrlo ozbiljni ljudi. Oni su proveli sa velikom, velikom ljubavlju 50 godina braka, othranili su dvoje dece, četvoro unučadi, svi su visoko školovani, svi su obezbeđeni. To je jedna velika porodica u današnje vreme, što je to malo ređi slučaj. Još jedno dugogodišnje prijateljstvo danas je krunisano kumstvom. Drugi kum u pratnji supruge venčao je Filipoviće i, kako kaže, ovaj dan pamtiće do kraja života, jer je dvoje divnih ljudi sada deo njegove porodice. Pa naravno da prija i čast nam je. Eto, već kod prvog susreta osvetili smo da će se to razviti u jedno veliko prijateljstvo i drago mi je što ćemo ovim činom da krunišemo. 50 godina nije mala brojka. Boga mi svaka čast. Ja se nadam da će to još da traje. Danas se inače jako retko viđaju parovi koji dožive 50 godina braka u smislu pa moje generacije pa i malo stariji da više nema tog, kažemo, u nekoj braku ili zajednici dogovora, razgovora, nego se sve rešava odmah razvodom. Ovo je zaista jedna lepa slika. Jeste, sve je ređe i drago mi je da ima ovakvu parova. Nadam se da ćemo ja i moja supruga isto. Da, mi ćemo 30 godina braka, isto kad se oni vrate iz Nemačke, da se venčamo u tome.
30. Nismo krenuli na vreme, ali stići ćemo. Ja mislim da je vama vreme, mislim što da ne, i nikad nije kasno, jel? Da. Naravno. Stići ćemo i mi do 50. nadam se. Ja sam zahvalna Gospodu što smo sreli ovakve ljude, jer ovakvih ljudi je danas malo. Iskrene, poštene i jednostavno ta energija se odmah poseti. To ne može da se odglumi. I jako je malo takvih ljudi danas. Recept za dugovečan brak ne postoji. Postoji savet da jedno drugo poštujemo, da jedno drugom verujemo, da se i u dobru i u zlu držimo zajedno i zajedno radujemo svakom novom danu, kažu Filipovići koji su jedno drugom na kraju ceremonije venčanja poželeli još toliko zajedničkih godina.